Nepoznat connect. Sad ću ja prvom ponovno uđem. Nešto sam I sve. pili? Ajde, dobro. I pili? Nisam ne mislio će biti nešto drugo. Nemoj kretati, pusti kako nek se ubaci. Čekaj. Sutra da čekamo ga. Vidi toilet paper. Koji ste rekli Europe? 6. Zato room 6. Pazi što piše na zidu. This gas is for everybody, so is the infection. I take what I want. If you're caught taking more than one, you will be shot on sight. No questions asked. Šta ste rekli sad da radim? Ne vidim ga. Zašto Jelena ima dizel na leđima? Pa svi imamo. Stvar. Imamo svi. To je bila poanta Connect, ovog. razmak, Jako connect se piše s 2 N. Aha. pa sađemo u bre ponuđeno da ima da ukuca. Connect, razmak. 192, 192, tačka. 168, 168, tačka. 29, 9. 29.9. Enter. Evo me upadam. Upada Opa! ga. Jao ga. Sad ćeš biti Alice. Biće od crnkinje. Ne, bit ćeš ovaj redneck. Ja, to je Redneck. bilo toliko rasistički da mi nije žao. Jelena je crnkinja, ja sam... Dani, ko ću biti? Onaj bre, veseli, redneck, Alice bre onaj. Sa kačketom? Da! S najvećom prangijom, mislim, telo mi tako. Pa snajperom Gago, najvećim snajperom, to ti Pa da, to ti mogu to mi reći, sad. najduži je. Najduži. pa Zapravo, to, bre. Sanjina je mora malo i jako dugačka, ali... Evo ga Gago. Evo ga je moj! Gde si Gago? Naš se beže šu uzima? Na E. Ajmo! Vidim šta još imam. Ne blaže. Čekaj da se ja nakrademo i Ne stvari. vidi se Gago, ovo je sve pokupio bot. Molim? Sve bot Sve ti je pokupio. bok pokupio. Dok ti nisi tu, bot je tu. Ne vidim ništa. I ne treba da vidiš ništa. Samo jedno piće i padam na dno, laka santimeta, zar ne vidiš to? Ok, ljudi, sad Ajmo na sredinu, brate, dej! Skidajte ih s mene! Gago! Aaaa! Evo Gago! Tako je Sanja, šetaj Ajmo! Incoming. Gde u kukuruze? Kukuruzu, Gde Gago. cev? Hunter, negdje Pa Hunter. živi i ti! Hunter je na meni. Pomagajte ljudi. Ljudi. Ja, ljudi! Nešto veliko, debelo je na meni! Opa! Charger! Hunter na meni! Pa di je Ajmo, Gaga? majka bežanija! Di je Gaga? A tu je Gaga, dobro. Di je to cev, brat? A, promašao sam. Ja nemam pojma, ja ne znam gde sam. Sam pičkao. Ajmo, čekajte, ljudi, ja vas ne vidim. Vidiš A mi mene mena? nešto bije. Vidiš mi mena? Nešto me bije, nešto me jaše, ljudi. Ne bili se spasati javno. A, Trči Gago, trči vamo da vidiš naši imena. Trčim, pero, trčim, ali nešto me bije uporno. Ne brini, sam ti... A rokaj desni klik! Gdje kako nesto? Eno ga. Nemojte puciti na mene, ljudi, nemojte puciti na mene. Trči Gago. Ja neko na healuje možda. Stisni Gago, a nemaš. Ajde ja ću. Tamo sam vidio nešto. A to je... Nešto magično Gago. To je ljubav. To je ljubav. Hvala, pero. Ja, ovdje će biti svega. A ne, opet veštice i pizdu matra. A, sok. Šta kaže Đura? Đura me pogledao kao da mi je zadnji dan. Period blood na ramenu. Ja uvijek imam period blood na ramenu. Ja. Sad da kinem jednu za sreću. Ja sad neće. Kako mrzim to. Provocira me. Evo ga tank. Pustite ljudi svi u tanka. Niko ne voli tanka. Jođa. YOLO! Vam me raspizdio. Za sve helte. I ja sam pozario. To Jelena seci bre buraniju. Još za svaki slučaj. Ajmo dole. Nemoj se razvajati. Sanja, sveš onog heala što imaš? Sveš onog heala, ne tvoj. Aha. Nešto healuje. Bilo bi Evo ti jebote heal, idu pizdu materinu. sebe tako. Marš! Ode Jelena. Čekajte, dobar si, pero. Jelena ne čeka, ona trči pred rudu. A, charger.
Neko tuče Chargera. Charger je skočio dole. O, fuck. Evo ga ovdje. Ajde, državamo. Ajde, Koga siluje? državamo bre. Ima sekiru bre, moćnost. Muškost. Gde sam? Ajmo gore. Skoči kako dole, skoči. I umro si, bum. Hunter brzo penji se ovdje. Gdje je Jelenka? Jessica Jelenka. Dolazim da te spasem. Ne, jebem ti. Što je bilo bre, ružni. Znam se ko ovdje spašava. Dama ne ovdje. Ajmo gore. Penji se gore, brzo. Inače nisam ti gledao u dupe dok sam se penjao. Sanja, ti si crnčuga. Ma jok ti si! Ja sam ti rekla. Plašim se. Nemoj da ideš iza mene. Pošće ti piletinu Gago. Nemoj da ideš iza mene. Gago, ajde prođi. Ajde. Ne, Ajde Gago. Ajde. Pipili. Nema nigde veštice. Surprise butt sex. Nema nigde veštice što je loše. To znači se sakri gledati. Inače ne moraš biti na podu, to si jesi svesno. Ja sam vidjela pilule i ja sam trčala. Oh fuck Hunter. Ma nema reći. Oh fuck promašio me i pogodio me. Nije. Thank you. Sad inače Gaga je preuzeo tvoj posao. Punjenjem mene sa metkovima. Jeeeej. Jelena. Čekajte mene! Pa gde si? Ne. Skidaj ga. Državom, jebaću te, loše. Gago, si ti to pozadio? Grabuljaju me! Grabuljaj ti njih, Gago. Ajmo, cure. Opa, Gaga mi okrenuo leđa. Fuck veštica. I Charger, super. Ne, bolje. Eno ga Charger. Kako uspio da me... I ja sam... Gde si ti, Pero? Evo me, umiram, Gago. Ispod. Umiram za sve vas, Gago. Neko puca po meni. Ne, Gago, to sam ja. Ti pucaš po mene. Ne, ja sam pucala po njemu. Zato što pucam u Chargera i dečko stane ispred mene. Čiji dečko? Hunter! Čekaj, dižem Peru. Oh my god! Hvala. Je te napast? Čujete ovo? Preživjela sam. Bitch mode. Čujete vešticu? Već, nemamo Hjalta za vešticu. Izbjegavajte vešticu ako vidite. Kako se gas svetlo? Na F. Daj neki health, čovječe. Pilule, bože. Zašto pilule? Chainsaw! Šta je ovo, MR? Da, MR. To mi reci. Chainsaw ga znam. Pa sad ne padnete ovdje, ako padnete i jebi ga. Okej. Šta se, ima neko bombu nešto ima. Ja imam motor testeru. Sanja ti me zajebaš, imala si pipe bomb i nisi ga bacala. Imam ja motovljev. Okej. Swag. Kad bude trebalo, koristit ćete. Nadam se da znate kad. Ko je umro? Kako je Jelena umrla? Ne znam. Gdje je umrla? Ne znam. Gdje si ti? Ovdje. Valjda. Evo je mrtva. Gdje smo mi? Ima neko niko nije uzeti defibrilator. Jebati. Ne vredi, moramo ići dalje, ajde. Kako ja dođem do vas? Gago, viš ovu cijev, Gago, viš cijev, Gago, desno tebe, desno. Molim? Desno, Gago. Moje saputnice. Mislim da je Steva ušao u prostoriju, ali nisam sigurna. Gago, ostavljamo te. Nemoj Steva. Nemoj Miško, gosti. Oh fuck! Puši sve bre, Sanja. Evo zore. Čekajte me ljudi! Čekaj bre, napašti Džoki pecu! Džoki napo pecu. Voli Džoki tebe. Ajoj, Gaga pa. Mislim da ste se... Ne brini se, ako ja i Sanja prođemo ovaj nivo, vi ste bitni. Ima zvezde dan. Kako igrica jede govno? Evo! Kako igrica jede govno oko dizanja, je. Ajde. Ja ležim, Pero, ja ležim. I treba ga, odleži malo to. Nek te prođe. Jebote, toliko možeš se Ajmo Pipili, ajmo majka Bežanije, ajmo majka Bežanije. Jebote, toliko možeš se rikni. Sidu leć. Jadni. Eno je Jelena. Oh my god. Evo je Jelena. Brzo, oslobodio. Yes,
Evo je Jelena. Jelena, Ljudi, a šta sa mnom, ti si Gago Kako Buć. ti si ostao, jebi ga. Ja sam ja. Ostali Gago. Pa da. Pasili smo Jelenu. Evo sad ćeš Gago, sad ćemo i tebe. Ne, u redu je. Sad ćemo Gago. Opa, save kao si Jelena, majka Bežanija. Jelena, gde si? Nemoj ti ići po Gagu, vrati se ovamo. Gaga je mrtav. Sad samo da privata zvak slučaj. Jelena? Jelena? Molim, tražim vas, čekaj. Jelena? Evo me. Fašizam. Fašizo.